A samo par godina ranije atmosfera na jezeru na bogojavljenje je izgledala ovako. Isto toliko od kada su Udarnički krenuli sa pričom o jezeru i rješenju problema sa kojima smo bili suočeni. Do današnjeg dana se ništa, ama baš ništa, sem prazne priče i mrtvog slova na papiru promenilo nije. Da li je na pomolu ekološka katastrofa, pomor ribe? Ribe i dalje plutaju jezerom. Bili su samo neki od naslova po novinama, TV i radio stanicama, a koje su baš u to vrijeme trebale da dopru do nadležnih. Kako redi nalaže, baš isti ti ljudi trebalo je da se pozabave ovom problematikom. Jezero pod ledom, zimska idila, prizor koji skriva zaleđenu tajnu i pitanje šta bi bilo da se radilo, pričalo, rešavalo, onda kada je trebalo da se rešava. Pitanja mnogo, a odgovora nigde. Možda vremenske prilike ili za neke neprilike i ova priča koju baš danas emitujemo dopre do nadležnih sa ograničenim rokom, do stabilizacije vremena i obezbeđivanja novčanih sredstava. A sve sa ciljem kako bi jezero do prvih prolećnih i suncem okupanih dana doveli u stanje za korišćenje, naravno sa neograničenim rokom upotrebe.